Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Pozdrav sekiraši, danas je jedan prezanimljiv video i prezentacija jednog sjajnog tela za GoPro. To je ovo ovde, odnosno kućišta za GoPro, da se tako preciznije izrazim. Ono što je mega zanimljivo kod ovog kućišta, napravljeno je od strane našeg čoveka, odnosno Jovana Dašića, našeg youtubera. Pravac opis, imate link. Takođe u opisu možda pogledati kako izgledao naš stari vlog setup, ali zahvaljujući Joci, danas imamo novi setup koji je mnogo bolji, mnogo kvalitetniji. Ja sam mislio da sam prešao igru sa onim kineskim kućištem. Međutim, i od popa ima veći pop, tako da Jovan je krstitelj. Moram predstavim s ovim našim bogokuljećim forama. Uvredit će se vernici. Šalimo se, ljudi. Uglavnom, Jovan je bog jer je napravio kućište, a idemo detaljno pričamo o kućištu nakon intro. Ok, sekiraši, mislim da je ovako lakše da sve gledamo, odnosno da vi gledate iz ptičje perspektive. Bolje kadere, proizvod je bitan, ja ovo što nisam bitan. Ovo će malo biti i priča i recenzija i generalno gledano je potrebno se razume da je Jovan napravio, bio na Patreonu celu priču, međutim nije dobio nikakvu podršku i ljudi očekuju da ovo on treba da deli džabe. Tražili su mu 3D model, što je meni samo po sebi apsurdno, ne znate podržite čoveka, a s druge strane, to jest ne znate napravite ovako nešto, a s druge strane tražite 3D model. Sramota. Sramota, ali okej. Takvi su naši ljudi, takvi su generalno gledano ljudi, sebi teli džabe i ne znaju da ispoštuju onoga koji je stvarno veliki car, a i on jeste. Okej, ja ću sad ovo da u potpunosti rasklopim, da bi mogao detaljnije i bolje da vam objasnim suštinu ovoga kućišta koje je Jova napravio. Ok, evo nas. Ovo je to Jovanovo kućište koje je napravljeno, odnosno oštampano 3D štampaču. Čovek je napravio ovo, vidi se iz aviona da je ovo napravio neko ko u potpunosti razume problematiku GoPro-a i vlogovanja sa GoPro. Da se sad ja ne bih ponavljao i da vam ne bih 1000 puta objašnjavao šta je bila problematika, pogledajte klip iz opisa, izuzetno je bitno, ali u kratkim crtama, problem GoPro-a je pre svega što ako želite da imate kvalitetan zvuk, morate da kupite ovaj njihov adapter i da stavite neki ovakav mikrofon koji ima i svoju stabilizaciju, svoj dead cat i onda praktično imate savršeni setup za vlogovanje, pogotovo kao u GoPro 7-ice, gde praktično imamo stabilizaciju, imamo razne rezolucije, snimanja, možete sve i svašta da uradite zanimljivo ukoliko se odlučite za 7-icu. Jednostavno rečeno, mala kompaktna kamera i ono što je isto bio problem kod prethodnog setupa je da sve brzo skinete kada vam je potrebna prava akcija da skočite recimo sa GoPro-om, pošto do 10 metara GoPro može u vodu bez problema. Tako da krenem po redu. Kućište je tako dizajnirano da možete staviti ovaj ovde adapter za mikrofon. Ne baš previše lako, ali teško je samo prvi put ovo uglaviti, posle toga je banja za korišćenje. Tako da praktično treba da pustimo kabel da prođe ovde. E sad, šta ja radim? Ja sam ove štapiće za kinesku hranu sačuvao koji su prekorisni i kod matične ploče i kod gomilu nekih drugih stvari kad treba se proturi. Dakle, praktično uguramo sad ovde kabel. Ovo upadne u ovaj slot. Samo ga ako slajdujete dokle god može, a ima ovde graničnik. Onda ovde kabel ima ovaj zarez koji je napravljen baš da zadrži kabel. Da tu upadne, stavite, ali, pardon, pre toga moramo da ubacimo ovde. Praktično konektor ubacujemo. I sa druge strane, ovo sam malo ide teško, ali to je dobro što je teško, neće moći da se izvadi. Gurnete ovo do kraja, ovde. Ovako. A ovaj kabel ovde ovako malo savijete, to sad opet ponavljam, ide teško, ali dobro je što ide tako. Jer kad jednom setupujete i ovaj štapić iskoristim, čisto da budem siguran da je ovo skroz upalo. Evo ga, skroz do kraja. Bukvalno ako ga gurnete dok pa da ne može više. Kako je ovo sad clean, ja nemam reči. Genijalno izvedeno. I sa druge strane, kada otvorite ovde ovaj sigurnosni mehanizam, dobijete konektor, gde praktično sad samo ubacimo GoPro, odnosno slajdujemo ga. E sada, da biste pristupili tom konektoru, mora skinete ovo ovde, pošto vam je potreban USB-C tipa preko koga komunicira ovaj mikrofonski adapter.
skidate ova vratanca, samo se povuku. Problem kod vratanaca je što možete lako da ih zagubite i bilo bi dobro kada biste se na jednom mjestu držali. Tu dolazi prva priča koja mi se mnogo svidla kod ovoga kućišta, što praktično ovdje imate slot za ta vratanca. Napravljena su savršeno, samo morate normalno vratanca da totalno spojite, jer ona ima i ovaj klizni ovaj mehanizam. Ja sad ću da vam pokažem da vidite. Dakle, imate klizni mehanizam, totalno ih skupite i ubacite u odgovarajući slot. I nema šanse da izgubite, ne može da ispadne. Mislim, ok, ovo se sad ovdje otvorilo, ajde zatvorimo ovo. Znači, ne može da ispadne. Nema boga da ispadne, sve je preprecizno izvedeno i oco svaka čast. Onda uzmete GoPro, ubacite u kućište i samo slajdujete i ono upadne automatski na konektor. Zatvorite, to bi bilo to. Ja ne znam da li je ovo moglo bolje, jednostavnije i kvalitetnije. Stvarno, stvarno svaka čast. E sad, ovdje imamo standardno kačenje za GoPro. Pošto ja koristim, hiljadu puta sam objašnjavao zašto koristim ovaj DJI tronožac. Pre svega mogu GoPro da stavim vrlo lako ovako ovdje. Ukoliko mi je potrebna neka veća stabilnost, otvaram dodatne noge. Što oko GoPro-a nikada nije problem, naravno. Ali ono što mi je mega cool, što mogu taj tronožac ovako da otvorim i onda praktično dobijem dvije visine stativa, znači ovu visinu stativa i kada ovako samo sklopim noge, ovu visinu stativa, što mi je više nego dovoljno za bilo koji vlog scenarija. Ovo naravno uvrnemo ovdje da bismo mogli da lako nakačimo GoPro, stavimo standardno ovdje, podesimo ugao koji nam odgovara i mi već sada možemo da vlogujemo. Međutim, kao što rekao, ukoliko želimo kvalitetan zvuk na mikrofonu, što je jako bitno kada duva vetar, kada trčimo, šta god. E sad, ono što je jako bitno se razume kod mikrofona, ja sam imao to prvo GoPro kućište koje sam morao da modifikujem, pa sam kupio to drugo koje je imalo bolje rješenje, ali ovdje je Jovan razmišljao unapred. Ako primetite, odavde do ovdje nije isto kao odavde do ovdje, odnosno ovaj deo je viši i praktično mikrofon usmerava malo na gore. Zašto je to bitno? Ovo je bukvalno pravljeno za video mikro ili ovakve vrste mikrofona. Kada stavite mikrofon ovdje i kada ga stegnete putem ovog hot shoe vešanja, odnosno montaže, mikrofon ide ovako malo na gore i onda nikada ne može ovaj dead cat, odnosno čupavac, da upadne u kadar. Što je sjajno. E sad, ono što volim kod ovog mikrofona, a mislim, šta se ne voli kod ovog mikrofona? Mali, ne traži dodatno opajanje, ide na 3,5 mm, kvalitetan zvuk, izuzetno kvalitetan zvuk za neki 60 eura koliko košta. Možete da otkačite kabel, da stavite neki duži, ali to nije potrebno. Ono što volim je što ovdje ima ove zareze da pažljivo sprovedete kabel i kad ubacite tu kabel, on stoji fiksno. S time možete praktično i da diktirate kuda će ići mikrofon, više ako mu sastavimo ovako kabel, praktično kabel ga izgura da mikrofon je malo usmeren na dole, ali ja ne želim to, želim upravo bude gore, ili kad trčim, kad bilo što radim, ne želim da mi dead cat, odnosno čupavac, upadne u kadar. To je da za vreme vetra bude kvalitetan zvuk. Recimo, odem dva puta oko ovoga i samo ubodem ovaj konektor ovdje. I evo ga setup koji je nikad čistiji. E sad, koja je prednost ovog setupa? Praktično ne moram ni da vadim GoPro nikada iz kućišta ukoliko želim da prebacim fajlove. Dođem, ovdje imam USB-C tipa. Samo priključim kabel, pristupam svim fajlima, prebacim na računar. Ukoliko sad želim da vlogujem u nekoj šumi, neko zezanje, pa izađem recimo na, mislim, ne ja, to meni ne može da se desi, ali recimo nekome pravom vlogeru, sad izađe onako u tu neku šumu, pa jedan put se pojavljuje na moru i želi da skoči u more, samo brzo izvuče ovako GoPro, izvadi ono, priključi i spreman je da cepa dalje. Zašto je ovo super? Setup i dalje ostaje spreman, samo uzmemo, vratimo GoPro, spustimo, sve upadne na svoje mjesto i vi ste spremni da vlogujete. Jedina stvar koju bi ja promenio kod ovog kućišta, to je da bi sa ove desne strane, ovdje, napravio bukvalno ovako dva slajdera da mogu da stavim još dodatnu bateriju. Znam, to je povećalo debljinu, ali to u principu nije toliko bitno jer je i dalje kompaktno. Da mogu da ubacim još jednu bateriju ovdje u slot ovako sa strane, dakle dvije šine, ovdje levo desno ne može da spadne baterija. I ovdje bih napravio čisto par zareza, baš kao što mikrofon ima, da ukoliko recimo stavim sad ovako kabel, da ga ne moram toliko uvijam, pa da, eto, rešili smo to sa uvijanjem, ali recimo ako stavim ovako kabel ovdje, da kabel sad ne bi više ovako vireo ovdje. Bilo bi sjajno kad bismo ovdje imali samo dvije šinice male da bukvalno ovdje ubacim kabel i da kabel onda stoji ovako. Više ako je onda čisti setup, a ovako kad pustim kabel, on, znaš, beži malo.
Ali okej, može i onako da se reši na način koji sam rekao. Može ovako se reši, nije što se kaže o glavu. Dobro i ovako, samo eto čisto da ne rastežem toliko kabel, da ne moram rastežem. Bilo je dobro da postoje te dve male šine, da ih tako nazovemo, i onda nema problema. Jednostavno rečeno, Jovan je napravio jedan brutalan setup. Ma brutalno, nešto da kažem, ja sam oduševljen. Joco, hvala ti što napušte mi poslao ovo kućište. Ljudi, podržite čoveka, nemojte da tražite 3D model, da budete jajare. Najgore od svega što ja mislim da bi čovek i poslao 3D model, a mene nervira što bi od tih nekih ljudi koji tražaju 3D model, od tih 10, 100% dvoje bilo u fazonu, super, sad imam 3D model, sad krećemo u masovnu produkciju. Takvi su naši ljudi, vole da kradu ideje, ne samo naši, nego bilo gde u svetu, ali to je jajarski, to je bez veze, podržite čoveka, bar idite njegov kanal, subscribeujte se, toliko je zaslužio. Eto, imamo, ako mene pitate, savršen vlog setup, mali, kompaktan, nosite ga gde hoćete, i to je bilo to. Prezadovoljan sam sa kućištem, i red je da ga ocenimo. Joco, zavredneo si, odnosno tvoje kućište zavrednelo ekstraordinarno priznanje. Dao sam ti tipove za dobrobit komune svih nas koji vlogujemo. Molim te ih uvaži i praktično ćemo dobiti savršeno kućište za GoPro. Hvala ti još jedan put srca, a vi svi, pravac opis, Jovanov Instagram, Jovanov YouTube kanal, opalite like, opalite subscribe, mislim da čovjek to zaslužuje. Bar ga tako podržite ukoliko ne možete novčano. Pa da ne topimo mnogo, moje ime je Dule, na eksplorom da te ko anima, na mislosku vidimo u nekom novom klipu, recenziji ili šta god to bilo. Ostanite mi još tri. Ćao sam.